Jo, ćao ljudi, vraš novi klip, danas snimamo reaction, znači možda jedna treća reakcija na mom kanalu, nisam snimao skoro reakcije, ne može svaki put vlogovi, jebi ga. Tu je sa mnom baka prase, da mi donese još jedno 3000 viewsa više, najveće 3000 će biti, najveće, neće biti. Ok, znači pravimo reakciju. Šta ti da naredim? Sad ti možda ideš. Znači, Lijepi Flappy je izbacio diss track na Čoda, Glupi Čoda. Glupi Čoda je jako ružan, Glupi Čoda je sada tužan. Lik je izbacio sada diss track na baku praseta, znači novi level balkanske YouTube scene za Flappy-a. Znači, Flappy je sad ono na vrhu samo, najče. Ja znam nešto malo teksta, tako da ono, obavezno mu bacite like na klipu, a ovaj, mi idemo u reaction. Okej. Okay. Iako su mu par najbitnije, da, ovo sam video, znači Flappy mi je rekao zapravo da je valjda baka bio kod neke škole pa da ga neko snima kako ovo je rekao. Ja mislim da tako nešto, u tom fazonu, ja mislim da ovo nema na YouTube. Ovo kad je govorio pare su najbitnije, to uopšte nema na YouTube, ja mislim. To je to. Ajmo. Okej. Okay. Matrica Eminem. Okej. Okay. Expose sam Flappy-a. I kako si tako propo već, a nisi rekao brate ni reč. Ej, ček, zar je prošao samo mesec, otkako si dobio pregled, ja sam mu na drame gles. Ajde bre, bako, nemoj da mi plaćaš sad, glava ti je sjebana ko ja je blam, pevaš svoje pesme. Jako mi sviđa. Sve naturni, dok muči ljude svojim pesama po severni kore. Jako mi sviđa ovaj njegov Loto Dux, baš je dobro, hey. Šuškavac Dux, šta je ovo? O, baš mi sviđa, gle, ovde je, brate, je vrana, lol, nije velja vrana. Pa da mi bacite like na klip, a mi čujemo dalje šta Flappy kaže. Kad jutru dramati si glavna zvezda, noći tako izgleda ćela valezba. Ovo je samo vežba, ne može da te ponose ni majda sestra. Nekada davno su bili braća tu, video te drug za pare, ne trebaš mu više u. Ali kako možeš da mu oprosiš, jer si lud, mjek je tu za dramu i praviš da ti je drug. Ovde ga baš diso. Znači ovo je diss track, da ga baš usere ono, da ga upode tamo da najviše boli. To je fora diss tracka zapravo. A gdje je ovo snimljeno, gdje je ovo? Ja, ovo je Bačka Palanka, da. Dobro, za sad su disovi, brate, full i spot je okej. Okay. Mogu je malo više da edituje u smislu neke efekte, ali ono, okej. Okay. Znaš, možda pređi. Trebalo ti je mjesec dana da napraviš dis. Šta? Nazlu si ga Paris pa kursi se za njim. Samo da bi ti ga obrisu YouTube, jer su znali da od njega neće biti ništa. Ej! Brate. Baš ga otkino. Inače, ovaj tekst je pisan preno 2 mjeseca, mjesec i po 2, nemam pojma. Tako da, ima neke stvari kod teksta koji su malo ranije, tako da nije ga sad iso. Živiš kao kad sam tvojim drugom čolom, nešto si mi opsenut sa njegovom vodom. Ili možda ga voliš više nego druga, pošli pravi fina krevetu sa njim, bruka. Ja gledao te svaki dan stvarno. Šta je ovo? Si počeo da snimaš sve. Šta je ovo što trče, čekaj, šta je ovo? A si počeo da snimaš sve druga, ja gledao te svaki. Daj, šta je ovo, bre, si lud? Idan stvarno, a si počeo da snimaš sve kvarno. I shvatio sam da ti nije stalo, do tog kraja je ostalo malo. Probu si, znaš i sam, ne mogu da verem da ne znam. Ti dolazi kraj, prelazite glupi čudu, prelazima, zar ti nije sram? Predete nema nigde, te gledaju kao gasera i kancera. Više te niko ne gleda i ne voli, sada na YouTube-u kralj Čoda vodi. Jer su shvatili da si pravi treži, mali retar koji pravi klipove za cash. Hey! Zapravo, on je napravio diss track na Čodu, Flappy je napravio diss track na Čodu preno pola godine. I sad zapravo govori kako je Čoda uspešniji od Baki. Flappy, brate, nemoj da nas jebaš, Lijepi Flappy, brate. Nemoj da nas prdeš, brate, šta pričaš ti? Si sad dobro Čodom ili si loš, brate? Nemoj da nas prdeš, jel fake nešto? Lol, kurki, rajki. Drama posle drama previše je jedno, Amir Hadžić se srtena, djela i nađe glupi Janko. Sad mi je da zajela, ta tvoja zavisnost, ko imaš za prozivanje, stvarno previše gadno. Brzo zajebavaš i ne poštuješ devojke, nije dobro u glavi ako misliš da te vole. Da bi mogle biti tvoje drugarice, moraju da te mole, brate, samo ih poštaš kad se skinu gole. Brate, nemam kontent, zašto se čudiš, razmišljaš o lovi, kad se probudiš. Ja te radim jer volim, to je samo fake, priču klipu imam, vidim samo loš kontent i sponsore. Brate, kakav si to čovek, bolje uzor kada moraš pusti prijatelja, da bi postao veći, ne možeš ni reći hvala što su bili u stanju, kako si to...
sebe. Al ga je ovdje izbacu, ovako ga izbacu po faci. Znači, flappy svaka čast. Svaki čas, ovdje si ga baš ubio, jako dobar flow, ovdje ga baš izvozio, iskreno, baš dobro. Potem ti sponzore, da si kakav si to čovjek, bolje uzor, kada moraš pusti prijatelja da bi postao veći, ne možeš ni reći hvala što su bili u sebe, kako si to govno od čoveka, ti mi prvo treba mrzati. Ovdje ga baš izvozio, znači, flappy svaki čas zove ga, ozbiljno sam svaki čas, baš su dobri da si. Dok si igrao lol, bio si bolji, sada samo reakcija. To je istina, to je istina. Shit content nas mori, najbolji drug te izdao, vidim da te boli, boli tebe kuras, bito ti je na kanal gori. To je to, dolazi ti kraj. Okej. Nadam se, kad te ubijem, da ćeš barem otići u raj. Ok, sad vratno ide još jedan vers. Hoće kaže da ovo je istina, znači u posljednje 2-3 nedelje, brate, baš bak izbacuje glupove klipove, ono, reakcija na Sarajevo Mili, ko će to da gleda, brate, baš je glupost, ono, baš gluposti snima, nema veze, sve znam što snima. Tako da, da, prije bio bolje kao igra LOL definitivno. Avantura s retardima, please back, LOL. Hey. Serem ti su instituciju i na klice sve koji kupuju tvoje majice. Šajim se, a da, pa to nije tvoja fora. Stavi si na majicu pa je postala još gora. Brate, al ga je flappy pojeo ovdje, ljudi. Au, brat, ček, mora čujem što nam to. Ovo mora čujem što nam to. Serem ti su instituciju i na klice sve koji Šajim se, a da, pa to nije tvoja fora, stavio si na majcu, pa je postala još gora. Kako ga je lik pojeo, au, brate. Znači, bukvalno, ne znam, znači svaka čast, svaka čast. Ovdje baš isprozivao, brate, cijelu njegovu publiku, ono, ali... Ubio ih, znači. Baka, ja mislim da je na aparatima trenutno. Ulaziš na dramu sa malim ljubijankom. Hoće sa maloletim, to ti život jadno. Gledam kako sedaš, kako padaš, kako vređaš, kako lažeš. Gledaj kako možeš biti takav slepac. Svaki čas. Na kraj. Daš 10 sekund, to je to. Kraj. Flappy, flappy. Već da je on sebi Instagram izreklamirao, ali dobro. Ajde, komentarišemo još šta će komentarišati. Šajim se. Nemam pojme. Evo, like za mene, lol, svi lajkite komentar moj, inače bit će link dislike-a u opisu profila, tako da, profila, bravo, u opisu klipa, tako da, obavezno pogledajte njegov dislike, bacite like, subscribe na njegov kanal i na moj također, znači obavezno bacite like. Tako da, to je tog klipa, hvala ti koji gledaš, hvala što si došao do ovog dela klipa, tako da, to je to. Mi svi vidimo i čujemo u sljedećem klipu. Bacite like zapravo ako želite još da snimam ove reakcije, pošto iskreno zanimljivo mi je, tako da mogu bi iskreno, tako da to ovog klipa vidimo u sljedećem klipu. I bacite like, share, subscribe, inače u duhu sam jer je napolje kiša i ovo već dužim i... Ja vidim, sela si provode, jebi se, idi, to što je meni u glavi, teško razumem, a ne bi razumeli nivi. Stani i pogledaj kakvi smo ljudi, to postali, svako s telefonom živi. Neko iz vode na ulici, umjesto da pomogneš, prvo ćeš uzeti da snimiš i tome se diviš. Ko ti je lepo, ti si je voleo, drugi je cepo, pevanje neko nazivate repom, to vam je problem što živite slepo. I sada sam došao ja, neko ko priča vam realno sve to, dobro je slušati malo melodičnog sranja, ali cijenite i drugo nešto, vi ne znate šta je kvalitet. Za sutra vam dođe i lupi u čelo, vi bi i dalje bili glupi, rekao sam to što drugi nije smeo.